A znači ovaj skrin, ti ja ti kao zakoliti su pola slobine dnevne, da će se ljutiti koji će. To ću u pismu pročitati. Da, pa! Ja! Ele, molim velikog šefa će to. Ne mora pisati, ja to druga pisao, ne pisao. Lezi. Ali to je baš bilo fora. Evo, ja molim velikog šefa da stvarno napiše u pismu da pola ide... Evo, mene ti da loziš. Meni je slatko. Pola ide meni. Ja ću, ja je... Da? Da. Evo, prosti.